Dobro jutro svim gledaocima televizije Most iz studija Radio Gračanice. Ovog jutra sa mnom u studiju pesnik Dragan Ičić Cinoberski. Dobro jutro i dobrodošli u studiju Radio Gračanice. Dobro jutro. Povod vašeg gostovanja jeste nova pesma koju ste nedavno napisali, komponovali i veoma skoro i snimili. O kojoj se pesmi radi? To je pesma Gorana Šoleta i posvećena je goranskom pesniku Hamidu Isljamiju Šoletu, koji nas je nažalost prerano napustio pretprošle godine. Koliko dugo vam je bilo potrebno da dođete na ideju da tu pesmu najpre napišete i nakon toga komponujete, snimite i zbog čega je baš pesma posvećena tom pesniku? Pre mnogo godina, sticajem okolnosti, do ruku mi je došla knjiga Počivalješte od ovog velikog goranskog pesnika i ta knjiga je meni postala vrlo draga i ja mislim da sam, od kad sam pročitao tu knjigu, želeo da posvetim jednu pesmu Hamidu Isljamiju Šoletu i da ga upoznam, naravno. Međutim, eto, desilo se da nas je on napustio u svojoj 53. godini života i ovo bi bio neki naknadni dug prema njemu. Dobro, koliko je vremena trebalo da se pesma stvori? Pa pesma se uvek stvara u vremenu i u trenutku. Postoji trenutak kad se pesma začne, a mislim da je to bio trenutak kad sam nedavno bio u Prizrenu i gledajući prema gori, nekako počeo sam da pišem tu pesmu gledajući te planine i to nebo. A zbog čega ste odlučili da pesmu snimite, komponujete? Pa pesma je deo jednog muzičkog projekta o kome smo već govorili kad smo pričali o pesmi Ja za Prizren kad me pitaš. To je projekat pesme zaboravljenih gradova. Posvećen je u stvari, govori o tome da to što su Srbi prognani iz svojih gradova na Kosovu i Metohiji ne znači da su ti gradovi prognani iz njih. Oni u nama još uvek žive u sećanjima, u žalom za njima i u nadanju da ćemo jednog dana ponovo biti zajedno. Dobro, pesmu ste snimili u studiju u Beogradu, a recite mi, da li je bilo teško pronaći glas koji će zapravo odgovarati zamislu te pesme? Pa sada kada je pesma snimljena, mogu reći da je to bio sticaj srećnih okolnosti i pesmu smo poverili jednoj relativno mladoj našoj vokalnoj solistkinji, to je Jelena Grbović, i ona je divno otpevala ovu pesmu, bar ja tako mislim. Dobro, mi ćemo imati priliku da Jelenu vidimo i čujemo u Gračanici 21. septembra, jel' tako? Ja mislim da je tako. Potvrdu i detalje o tome možete dobiti u Domu kulture, jer mislim da su oni preuzeli organizaciju tog nastupa. Dobro, ukoliko to bude baš 21. septembar, to će ujedno biti i promocija na ovim prostorima ove pesme, jel' tako? Da, to će biti prvo izvođenje pesme. Dobro, a recite mi, nekako mi se čini da čitajući vašu poeziju uglavnom pišete o nekim ljudima kojih više nema. Šta vas inspiriše na tako nešto? Da li želite da ostavite trag tih ljudi, da ih svi onako večito pamte očima onakvim kakvim ste ih vi videli ili nešto drugo je u pitanju? Pa to može tako da se kaže, da jednostavno sačuvamo nešto od ljudi koji dođu i prođu, i reč je valjda nešto što gde bi mogli da se skrije sećanje o svim tim divnim ljudima,
za koje postoji mogućnost da se zaborave. Dobro, koliko će dugo trajati sprovođenje tog projekta Zaboravljeni gradovi i kada očekujete finalizaciju celog tog projekta? Koje ćete sve gradove uopšte spomenuti u tom projektu i u svim tim pesmama u budućnosti? Pa, projekat će trajati o zaboravljenih gradova sve dok ih se ne setimo. Za šta ćete se vi svakako pobrinuti s obzirom na to da pišete pesme o svakom gradu ponosob? Da, pa ne mogu da kažem o tome, ono, radimo u dosta složenim uslovima, obzirom da je projekat složen. Ono na čemu insistiramo je kvalitet, pesme su najveći deo napisane i iskomponovane, e sad sledi onaj teži deo gde treba da se snime, da se nađu pravi izvođači. I ja pozivam sve koji su zainteresovani možda da otpevaju pesmu o svom gradu, recimo Prištini, Peći ili Gnjilanu, Uroševcu, Đakovici, Mitrovici, da nam se jave. Dobro, kako stižete da snimite sve te pesme s obzirom na to da je to prilično jaka suma novca? Kako pronalazite finansije za snimanje tih pesma? Pa za sada ja finansiram snimanje ovih pesama, a ako umeđu vremenu to bude prepoznato kao nešto što ima umetničku ili neku drugu vrednost, možda bude i neke pomoći od strane države ili kulturnih institucija, ali ako je nešto vredno, mislim da novac ne može i neće biti prepreka da se snimi. Dobro, a recite mi, svima je poznato da ste vi zapravo lekar po struci, takođe je poznata činjenica da već dugo godina pišete pesme, evo, od nedavno ste i kompozitor. Kako postižete sve to? Pa evo, dosta teško, vidite, i da sam i sad iscrpljen, malo i bolestan, ali drži me ta ljubav prema umetnosti i prema ljudima. Dobro, i u narednom periodu šta još možemo očekivati od vas? Pa da snimam još neku pesmu. Nadam se da će tako biti i nadam se da ćemo promociju vršiti upravo na Radio Gračanici kao i do sada. To je već naša tradicija. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala vama. To bi bilo sve iz studija Radio Gračanice za ovo jutro. Hvala na pažnji.